Smatrao sam potrebnim da na neki način obavestimo javnost vezano za dešavanje što se tiče protivgradne zaštite. Zato što imamo jedno interesovanje javnosti, s druge strane smatram da možemo imati brojne implikacije vezano za to ako se ne bude obavljati vlasti povodom tog pitanja. Isto tako je zelo obavestio da je preduzimam i određene radnje na neki način da ovu situaciju držimo pod nekom kontrolom ili da pokušamo da držimo pod kontrolom ovu situaciju da neke stvari odradimo. I očigledno da oni državni organi koji su zaduženi da vode o tome računa, Boga mi, ne rade u dovoljnoj meri svoj posao ako bi trebalo. Prvo bih želio da vam kažem ono što jeste suštinski, ono što mnogi ne znaju. Što se tiče protivgradne zaštite, lokalna samouprava, znači grad Subotica, nema ama baš nikakve nadležnosti. Mi nemamo zakonske nadležnosti da mi organizujemo protivgradnu zaštitu na teritoriji grada Subotice, mi nemamo nadležnosti da angažujemo ljude za te potrebe, mi možemo samo u okviru naših mogućnosti iz budžeta da izdvojimo sredstva, da pomognemo republičkom organu koji je zadužena, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova ili faktički radarska stanica u Bajši, da pomognemo u finansijskom smislu troškove organizacije i pribavljanja opreme za tu protivgradnu zaštitu, ali samo organizovanje, samo funkcionisanje tog čitavog sistema što se tiče lokalnih samouprava, mi nemamo nikakve nadležnosti. Nažalost, dešava se to da kad dođe do štete, onda se svi obraćaju lokalnoj samoupravi za pomoć i svi okriviju lokalnu samoupravu za tu nastalu situaciju. Ljudi se obraćaju naravno i koji su najbliže. Ili mesnim zajednici, ili ljudima na mesnoj zajednici, ili ljudima u lokalnoj samoupravi. Novi Sad i Beograd su veoma daleko. I problem je oko toga da nadležnost vezana za organizovanje i funkcionisanje tog sistema jeste republička nadležnost. I republički organ je taj koji je zato zadužen. Moram vam reći da unazad već nekoliko godina, verovatno će gospodin Ostrogunac imao detaljnije to reći, godinama unazad imamo stalno probleme sa funkcionisanjem protivgradne zaštite na teritoriju lokalne samouprave u Subotici. Znate da smo nekoliko puta čak morali da plaćamo i neku štetu, preuzeli smo tu obavezu da izađemo u susret našim sugrađanima. Nije to bila naša obaveza. Ali očigledno i prošle godine i pretprošle godine i ove godine se pokazalo da protivgradna zaštita ponovo nije ustanjena i ne funkcioniše kako treba funkcioniše. Ljudi koji su zato zaduženi iz Ministarstva unutrašnjih poslova treba da vama, novinarima, kažu u čije je to odgovornost. Ko je zato zadužen da je ponovo došlo ove godine da je grad uništio neke useve i dolazimo u situaciju da se prave na godišnjim nivoima štete od više miliona eura našim poljoprivrednim proizvođačima. Ja kažem ispred grada Subotice da dalje ovako ne može. Ili ćemo da promenimo nadležnici ili promeniti sistem organizacije protivgradne zaštite ili ne treba ovakav sistem da postoji. Jer ovo ničemu ne služi. I reći vam neke podatke samo da biste se uverili kako se ta situacija stoji. Treba da bude po svakoj stanici gde se ispaljuju te rakete bi trebao da prosjeku da budu 6 raketa. Trenutno, po našim saznanjima, imaju 1,4 rakete. Treba da funkcioniše 23 stanica za ispaljivanje tih raketa, trenutno funkcioniše samo 8. Ili imaju ljude za 8 stanica. Lokalna samouprava je prošle godine izdvojila, reći vam ovako, sve stavno, da tačno znate. U 2012. godini smo izdvojili 1.050.000 dinara iz budžeta grada Subotice za pomoć ili potporu u funkcionisanje protivgradne zaštite. 2013. smo izdvojili 4.020.000 dinara, što nije naš obaveza, da pomognemo republičkom organu da se može organizovati, da obezbedimo sredstva da to funkcioniše. A ove godine smo, 2014. smo izdvojili 4.700.000 dinara za kupovinu raketa i za plaćanje ljudi protiv radne zaštite. Nažalost, dolazimo do toj situacije da mi ova sredstva izdvajamo i dolazimo u situaciju da je prošle godine lokalna samouprava u Subotici kupi, faktički da ova sredstva, javnu nabavku sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova, mi nemamo uopšte uticaja na to kako se ova sredstva troše. I kad se nabave rakete, onda dolazimo do druge situacije da polovinu raketa odnesu za Sombor. Zato što tamo nema ništa. I to nije rešenje da lokalna samouprava u Subotici finansira protivgradnu zaštitu lokalne samouprave u Somboru. Mi želimo da pomognemo našim susedima u Somboru ili Bačkoj Topoli, to nije sporno. Ali ne može to na ovaj način da se radi. Isto tako moram reći da danas po našem saznanju krivci nisu angažovani. Zato što nisu bili u stanju da odrade na vreme da se angažuju ti ljudi koji bi trebalo da rade taj posao. I u tom smislu ja sam zamolio
načelnika radarskog centra u Bajši da mi dođe i da pokušamo da rešimo ovo pitanje. Jer ovo ovako dalje ne može. Treba da mi dođe, nadam se, sledeće nedelje ponedeljak i da sednemo i da otvoreno razgovaramo o ovim pitanjima i ako treba, da se obratimo nadležnim republičkim organima da se ovo pitanje rešava. Godinama insistiramo na tome da republički organ zaključi ugovor sa Republikom Mađarskom, pošto ne možemo u pograničnoj zoni da angažujemo ili faktički da organizuje, efikasna protivgradna zaštita ako nemamo saradnju sa mađarskim organima. 3 godine nisu u stanju da se zaključi, da se dogovori vezano ta saradnja sa nadležnim u Republici Mađarskoj. Iz godine u godinu imamo problema da se prave velike štete u toj pograničnoj zoni od strane grada u Kretu. Ovo ne može ovako dalje da ide, ja se nadam da ćemo sledeće nedelje napraviti neki iskorak, ali još jednom kažem, nije to moj posao. Nije posao gradonačelnika Subotice, nije posao člana našeg gradskog veća zastupnika za poljoprivredu da organizuje protivgradnu zaštitu. Zato su plaćeni neki drugi ljudi i zato su zaduženi neki drugi organi, koji očigledno, u mom uverenju, ne rade dovoljno dobro svoj posao. Iz tog razloga se nadam da ćemo mi korektno saradnje s njima pokušati da im pomognemo i da se prevazi ova situacija koja i godinama se rešava i ne rešava na adekvatan način. Trenutno, po našim saznanjima, imaju 58 raketa na ovim isplatnim, na ovim mestima koji bi trebalo, a treba da bude, naravno, 23 puta 6 komada, znači treba da bude najmanje 130 do 140 raketa. Navodno je plan javne nabavke u toku, grad Subotica je obezbedio 4,7 miliona dinara, nadamo se da će se na neki način sada ozbiljno pristupiti ovome i da neće imati dalje štete kao što je to bilo prošlo u Čante ili kao što je to prošlo godine bilo u Baški vinogradne minusi. Što se tiče protivgradne zaštite, mi godinu imamo iste probleme koje smo sad rešili već da krenemo na neku drugu stranu, ako znači ne može ovako da funkcioniše, onda ćemo probati neki drugi način da se vidi, ima li i drugih načina da se štitimo od nevremena. Ako sledeće nedelje ne budemo napravili neki iskorak u vezi o funkcionisanje ovog sistema, kao grad Subotica, ja ću predložiti gospodinu gradu načelniku da se razmišlja o nekoj drugoj vrsti zaštite od nevremena. Da mi ovdje u ličnom pojasu, kao što je gospodin gradu načelnik već rekao, najveći problem imamo zbog toga što ne možemo da pucamo rakete prema Mađarskoj. Nama već godinama obećavaju da će ta saradnja između države Mađarske i Srbije, Republike Srbije, da se potpiše, međutim, ni na tom planu ništa do dan danas nije se desilo. Znači, ako ne budemo mogli funkcionisati ovaj sistem, onda moramo na neki drugi način da vidimo kako ćemo funkcionisati, da zaobranimo naše proizvođače od nevremena.